mi smo znali da će biti teška utakmica, na kraju se ispostavilo da je, da je dosta teška i zahtevna, igrači su se puno potrošili, bili su i umorni od prethodne utakmice, međutim, još jedan put su pokazali izuzetan karakter i ja im čestitam na ovoj pobedi, čestitam naravno igraču na radnicu na kredi karakteru. Da li, kakva atmosfera sa te derbi prvenstva, da li možda i to poremetalo malo igrače, ta očekivanja malo? Pa mi smo se trudili da ih ne optereti, nešto u najavi i pripremi utakmice su spominjali to da bi bilo dobro da ovu utakmicu pobedimo, da idemo u Novi Sad sa bodovnom razlikom koja je možda dostižna, to smo negde uspeli, sigurno su se malo opteretili, ali videli smo na kraju, pokazali su karakter i mislim da smo zasluženi pobedili. Ja sam iz Pirota i hoćete vi. Da, samo još jedno pitanje, šta očekujete od derbija, da očekujete pravi derbi? Pa ja očekujem pravi derbi, jednu pravu utakmicu, fair i korektnu utakmicu, mi ćemo ići sigurno tamo da se ne odigravamo, nećemo se braniti, pa da vidimo dok će to danas dovede. Dobro, o derbiju ćete pričati za neki dan, to je stvar kolege. Ja ću vas pitati, iz Pirota sam. Da li ste pocenili Radnički, Pirotski, da li ste smatrali da ćete lako, pa ste neki igrače čuvali, pa kad ste videli da je Đavo odneo šalu, onda ste u panici krenuli da menjate igrače i radovali se kao da ste dobili Barcelonu. A ne znam da ste gledali naše utakmice ranije, mi se radujemo koga god da pobedimo, znači ne samo Pirot. A nismo odmarali, nismo na silu ubacivali igrače zato što smo se uplašili Radničkog, nego smo igrače rotirali. Ne znam, vi ste sportski novinar, verovatno ste čuli za taj... Pa nešto se razumemo u fudbal, da, malo. Da, znači imate, 40 godina. Jeste, imate, kad imate tri utakmice u nekom periodu kratkom, onda ne mogu energetski svi da iznesu utakmicu. Dobro, a kako tumačite ovo da je moguće bilo da bude nerešeno i da protiv kabela... Nema nikakav problem i da je bilo nerešeno, svaki rezultat je fudbalski, je li tako? Da, naravno. U tom smislu me interesuje kako ste videli Radnički Pirotski. Radnički iz Pirota korektna ekipa, znali smo i pre toga da je to korektna ekipa. Šta znači da dobro, korektna? Pa da je dobro vođena, korektna ekipa sam. Dobra ekipa, okay. To znači to. Dobro vođena, dobri igrači, sigurno zaslužuju da su na boljem plasmanu nego što jesu. Ja tačno ne znam šta je uzrok, verovatno vi znate, pošto ste iz Pirota, ali mene to negde nije ne zanima. Ja gledam svoju ekipu i... Ja vam čestitam. Također i ja vas.